Van bloka, mnogi od nas nisu funkcionisti. To je problem geta. Ja nisam išao u grad nikad. Mene grad ne interesuje. Ja sad pređem reku kad moram na sahranu, jedino na Lešće. Molim Boga da ih sahrena ne bi žensko pođe. Nema, a majka mi pre, sve što mi je trebalo, ja sam išao u zemlju. Nismo bili barabe, bili smo mangupi, ali smo bili šmekeri. Što si bio dalje od Kosovske ulice, od Šumatovca, to si imao manje šanse. Preko reke, Zemun, Novi Beograd, pa ti si Indijan. Ovdje smo spavali, živjeli, a odlazili smo u grad. Nalazimo se ispred videokluba Guadalajara. Znači se pitati da taj emergentijski pas radi ovdje. Duga je to priča. Recimo 205 kad dođe, oni su navikli na školsko, veliki teren, širina. Oni kad dođu ovdje da igraju, ne mogu da se nađu. Ovo je bila naša kantrida ili primjera. Ovdje stalo lokalaci mogu da igraju. Ovdje je nastupao film House Story i svi ti delovi tog zagrebačkog, hrvatskog, novog talasa koji su bili na Kališu ili negdje u centru, ja nikad nisu došli na ovaj delo. Druže Pesić, mene sramota da strani delegacije pričaju mi kakva je ta mesna zajednica, a da ja ne znam, a ja predsjednik SFRJ, uči ja da vidim. I tako je došlo da Tito je moj gost, ja domaćin ovom gost. Pa za mene lično doseljavanje u ovaj kraj je traumatično. Znači, ne hvalili se. Ovaj kraj je bio fin, fin. Djeca su bila fina. Moj razred je bio suviše fin za mene, ali poštena djeca. Ti vidiš rotaciju kad dolazi, kažemo, evo ih panduri. Šta se deša, panduri je škripa, ej, trče na nas. Mi svi bežimo, zeka trče najsporije. Panduri, pošto su. Trojica jure zeku, sve nas ostave, mi pobegnemo, u jednom trenutku zeka samo da ga. Pa njihov humor je bio specifičan i danas. Da neko spoji Obladinskih brigada, Jurija Gagarina, Gandija, doktora Ivana Ribara, Nehrua i već ne znam kako se zovu ovamo. I Gandije je dobro ime bilo. I Gandije je bilo dobro ime. Ali smo mi bili ponosni na Nehru. Ali mi smo bili ponosni na Nehru. Velika jedna faca, zaista, Saša Pajić. Svojevremeno mi je pričao da kad su Cerak Vinogradi dobili naziv ulica po cerovima, borovima, po drveću, breze, i tako dalje, da je tada pao predlog da se ovi naši blokovi da dobiju naziv ulica, da dobiju po rečnim ribama. I onda smo mi trebali verovatno da se zovemo, mi smo sve Šarana ili Somovi. Bio je predlog za Kečige, bio je predlog, ne znam ja, međutim to nije bilo usvojila Skupština grada. Ja sam Zoran Rapajić, došao 73. godine u junu mesecu u Nehruvu ulicu. Igrao za Nehru 1, Nehru 2, Peting,
i ostalo sve šta je bilo u tom trenutku u ovom kraju. Pošto sam ja rođen kod Vukovog spomenika i došli smo ovde, doselili smo se 73. 28. juna. Zašto to pamtim? Pamtim jer je to bilo 4 dana pred moj 10. rođendan. I kada sam došao ovde, došli smo čuvenim autobusom 16B. I ovde je bila pustinja. Ja kada sam došao, stvarno za mene je to bilo kao da si došao u džunglu iz onog centra grada, iz jednog lepog dela bulevara. Tako da doseliti se ovde zaista izgledalo traumatično. Verovatno kao u svakom getu, onom novobeogradskom i beogradskom, jednostavno počinje da te vezuje kraj, počinju da te vezuju ljudi. Počinješ, odnosno krećeš da voliš te stvari koje, krećeš da voliš tu Savu, iako, mislim, meni je bilo to potpuno nešto neverovatno da smo blizu reke. Počinješ da voliš ove terene koje su se umeđu vremenu gradili, pravili i tako dalje. Počinješ da se skupljaš oko tih terena, društvo se proširuje, počinješ da bivaš negde kućni prijatelj, družiš se. No, ali bili smo i dalje vezani sa fudbalom. To je bilo nešto, to je ta crvena nit koja nas je vezivala. Naravno, basket ovde na ovom našem košu, ali fudbal je bilo nešto što je jezgro bilo tog našeg druženja. Bilo nam je drago što naša ulica nosi ime Nehru, što nije neko drugo ime. Ja sam Boško, zvali su me Čaba, proveo sam dobar deo života u bloku ovom. Neko će reći u getu, neko će otvoriti da je geto, sve jedno. Šta god da je bilo, tu sam bio pa sam bio 40 kusur godina. Branio sam za FK Peting, kasnije Nehru. Silom prilika promenjeno ime u Nehru, koje je vrlo zanimljivo ime. Svirao sam u našoj grupi Jahtaše, odnosno pevao sam. I iako sam otišao odavde, zauvek sam jednim svojim delom ostao vezan za ovaj prostor i za ove ljude ovde. Nažalost, imam nadimak koji nikad nisam voleo. Prvi nadimak školski mi je bio Šaran, koji je odvratan, ali takav. A drugi nadimak mi je dao ovaj gospodin ovde, Čaba, po nekom Čabi Ladockom, koji je hokejaš, da li je goman, da li je hokejaš Vojvodine. Ali bio pojmane. Baš dobar. Bio je dobar. I taj nadimak me prati i uglavnom, taj nadimak nosi sa sobom posle kroz godine, evo ga, Peđe je tu iza, pa on zna, kad kažu Čaba, jao, radio sam na nekom poslu pre 10 godina i bio jako fin, jel da? I došao je neki momak da radi u istoj toj, jel da, zgradi. I mene su svi znali tamo kao Boška, da. Ili kao Čiču, i tako su me zvali. I kaže i ovaj dečko, kao, ma kakav Boškov, to je Čaba iz bloka. Čaba Sekira, kaže. I upoznao sam jako rano Mišu. Miša je imao običaj tada, imao dugu kosu. I inače je važio za čoveka, svi smo čekali da mu stignu ploče, išli kod njega i kod drugara, njegove generacije, on je malo stariji, da slušamo, kad, sećam se, ti si donao Pink Floyd izbacio Amagama ili Umaguma, onaj album, ti si ga donao i smo to je bila relikvija u to vreme, potpuno neko drugo vreme. I Miša ima običaj, pošto tada nije bilo ni Walkmana, ni Discmana, ni iPada, ničega, on ima običaj tranzistor da drži, zvali su ga Miša Tranđa. Kasnije sam Mišu zbog njegovih karakternih osobina prozvao Miša Lezbeka ili Lezbika ili Lezbos. Zašto? On je toliko bio takav škrtas, toliko bio da je, znaš, za takvog čovjeka kažeš on je peder. On nije, on je više od toga. On nije ni peder, on je Lezbika. Eto, tako je moj drug Šomi dobio jedan od nadimaka. Posle Tranđe je postao Lezbika. Ja sam Petrović Miša, pod nadimkom Miša Lez. Doseljen u blok 1. maja 73. godine. Duhovno, iako nisam već skoro 10 godina u bloku, duhovno sam i dalje vezan za kraj, za ljude. Tako da, ne znam šta da vam kažem, ovde se čuje jedna reč geto, ja ne bih to nazvao getom, jer mi smo slobodni ljudi, ali atmosfera koja vlada ovde nema nigde u Beogradu osim ovde. Kako da ne znam tako značajan datum? To je datum koji je obeležio 40 najlepših godina mog života. To je boravak u bloku sa vama,
Nemoj da mi persiraš. Kažem, sa vama nisam mislio na tebe, nego i na njega, i na njega. Počeo da mi persiraš. Pa dobro. Inače, ja sam neko ko povezuje više generacija. Pa jeste. Recimo, ja sam 53. godište, njihovi roditelji su bili 10-15 godina stariji od mene, a ja sam 10-15 godina stariji od njih. Taj nadimak, lez, je potek od jedne druge stvari. Ja sam se nekad bavio džez baletom. To nismo htjeli da spominjem. Bolje da to nisi rekla. Evo da si brani. Ne branim se uopšte. Sve što kažu sad, možda su potrebi protiv tebe. Kod Smilje Mandukiću, tadašnjem klubu Dado, koji je bio neko okupljalište talenata i koje čega. Tako dok su svi imali neki dvokorak produženi i skraćeni, on imao baletski dvokorak. Da, on imao taj. Takozvani plije. Zašto ova priča i zašto baš o Savskom getu, o kvartu Nehru, bloka 45? Ovaj kraj ima priču, ima istoriju, ima iza sebe nešto, ima trenutke koje mnogo ljudi pamti i danas, kada nema ničega. Ovaj kraj je privlačio druge. U ovom kvartu vreme je teklo drugačije i ovaj kvart je imao svoju strukturu. Generacijsku, operativnu, šmekersku, sportsku, umetničku, delikventsku, navijačku. Ovaj kvart je imao svoja pravila, nepisana, ali poštovana. Ovaj kvart je branio sebe i štitio druge. Podkulturu jednog kraja čine face, karakteri, likovi, samiška, teren, klupica, koš, ulaz, obdanište, znalo se gde je ko. Geto ili ne geto? Sami su sebe još davno zvali Savski geto. Geto je gazdo daske između čoveka i okruženja. Sloboda da ideš do kraja i da pripadaš. Bila je čast da budeš deo geta, jer si zaista pripadao negde. Ako si deo geta, nikad nisi sam. Ali moraš da se izboriš za svoje mesto. Geto ne priznaje umišljene heroje. Nehru je sve to imao više nego drugi. Imao je nekoliko generacija koje su nepogrešivo držale jedro na pučini bezličnosti i pokazivale svima jedan je Nehru. I pošto je Nehru tako duboko usečen u kožu i kada ožiljci zarastu, izgleda da se ništa nije desilo i da je sve to isto. Ali nije! Ono što je postojalo ikada tako duboko i danas postoji u srcu ljudi čiji životi prolaze. Ali pripadnost ne nestaje. Jedan je Nehru i zato ova priča. Vežem veselog u 8 uveče, 9 i on mi sedi do 11. Ovo je za snimanje. I onda dođu roditelji i kaže, Boško, ovo je tvoj dečko, on je vidi šta radi, on je mali. Krenu nek pati. I siđem doli i odvežem ga. Sljedeća anegdota sa njim je, vezivali su bicikle sa onim, tad su bile one sajle i šifre. Ja mu pritrčim i vežem u sajlu oko vrata. Nije bilo mobilno normalno. 9 uveče, on mora da ide kući u 10. U 10 i 15 mi zvoni telefon. Ja se javljam. E, Bole, koja je šifra? Ja ga normalno terorišem 15 minuta, majmune, nešto reći šifru. I na kraju kažem, aj, dobro, 319, jo, hvala ti, ti si car, ti si moj čovek, spusti slušalicu, opet za 3 minuta telefon, pa nije 319, pa naravno da nije 319, majmune jedan, ima da doručkuješ sa tim čalitom, tako je bilo. Sjećam se jednom, bila ovde, živjela jedna, imala dva brata, Seka se zvala, on je tada bio hit u Beogradu, Charlie Kafić posle, znači papagaja i šta ja znam, i jednom toliko u Beogradu bio hit Charlie, ona je bila konobarica tamo, bila mnogo slatka plavuša. Nju je neko probao da siluje u neko popodne, nedelju. Njega je jurilo na 100 ljudi da ga ubije i na kraju su ga uhvatili, izgazili ga. Kad je došla policija, oni su mu mogli da ga odnesu za uhitnu. Ja sam Sala Antonović, u bloku sam 82. godine. Zvali su me još i Sašinka, Mašinka. Igra sam futbol za... Plava pizza. Da, eto. Hvala kume. Kuma si. Crstao sam Ganci, nego sam došao iz Grčke. Oni će vam reći. Ove, tu sam još uvek, hvala Bogu. Za razliku od Miše imam 3 fakulteta.
Uživam i dalje ovde. Jedan sam od retkih koji je ostao u kraju. Danas bi ovde napravili nas 30-40 kotlić na onoj klupici tamo ili ovde na košu. Skupili bi se, spremili bi to. Nije uopšte bitno ko će to da organizuje. Danas će to, često je to Gale radio, Baki naravno. Bitno je da smo se onda skupili svi zajedno, da smo se družili ceo dan, da se pojavilo tu mnoštvo potpuno nepoznatih ljudi, ali da je ta harmonija onda maksimalna. Ostali smo samo nas troje u kraju ovde, odnosno dvoje, i vratio se jedan povratnik Maki, znači Ćela, Baki i ja. Ono što ja mogu da kažem, pošto sam jedan od ljudi koji ima jedino to iskustvo, nas trojica, to je da se ništa na kraju nije promenilo kad se pojavi ekipa i kad dođe ovdje kod nas. Znači, kad dođu Gruja, Čaba, Gaga, Snaga, evo sad je i on tu, i svi ovi ljudi, kod nas se ništa nije promenilo, jedino što smo postali zreliji, i to je ono što Nehru u suštini čini karakteristično. Ja sam Zoran Stevanović, zvani Klinđa, kapiten svih fudbalskih klubova u Nehru. O, brate mi. I dežurni, poznat je kao dežurni kum u Neferovoj ulici. Živeo sam u bloku od 73. do 2018. godine. Jeste, ali Kaga je tu možda manje bio, on je najzaslužniji bio. Zato što ako je neko skrenuo, dobio je lekovitu, samo da se vrati na pravi put. Ime mi je Dragan Petrović, ovde su me zvali Gaga. Došao sam 73. u martu, fizički, ali vreme sam provodio prvi god dana na Voždovcu. Prvi par godina u stvari bilo i najlepše ovde, dešavali su se najlepše stvari, bili su koncerti, osnovao se fudbalski klub Sava. Pa u početku, pravo da kažem, mi smo bili pod pritiskom soliteraca. Posebno ovi stari, Džaja, Pera, Hutchinson, oni su bili malo pod pritiskom, oni su bili veći mangupi nego što su bili ovde. Ja mislim da sam ja jedini izuzetak koji sam s njima, me nisu interesovali. Stao sam im na crt uvek. Tako da, kasnije sam sa njima ušao u šemu, posle par godina, na primer. Malo kroz fudbal, malo kroz ovo. I pokušavao sam da ih zaštitim od tih gornjih soliteraca. I ja mislim da sam uspevao jer sam imao i par razgovora da ih nisu mnogo zabavali. Ja mislim da je tako bilo. Košarke, na primer, igrala se košarka puno. To uvek bilo puno, ali nije jedino. Mercedes i Role su imali svoju ekipu tamo. Krle, Aca, Beli, oni su imali kod naše predsednike dole ekipu. Ovi su gori igrali fudbal i pravili sranja. Tako da je bilo podeljeno. Blok je bio kao u Americi, ono, podelo. Svako imao svoje interesovanje. Beograd je izgubio draž. Jer to više nije taj Beograd sa tim beogradskim, kako bi ja rekao, štimulom. Gde je čovek bio čoveku drug, prijatelj. Otuđilo se. Vidim, stalno da se otuđilo i došli su neki novi klinci, kako bih ja nazvao, sa strane. Čujem kosovarski, bosanski, hrvatski neki izmešan, nemam pojma, dalmatinski. Beograd je izgubio dosta svojih ljudi i samim tim izgubio taj draž. Ali ja kažem, Nehrova je bila mnogima trn u oku, jer su bili fini momci na prvom mjestu. Nisu nas voljeli, ali bili su malo i ljubomorni na nas. Bili su, jer bili, imali smo neki nivo, nije bilo ni kriminalaca. Sećam se, u to vreme smo imali neke motoriće. Neke Tomose. Tomose i... jeftino smo ih kupovali. Jeftino kupovali sa kleštima za armaturu. I pošto je gorivo bilo skupo, morali smo da ga nabavljamo. Kako? Tako što smo imali ekipu koja je krala. Imali smo logistiku. Imali smo logistiku za nabavku goriva. Rakac, na primer, jedan od boljih logističara bio. Anđe je bile s Italijanom, Italijan je meni bio omiljen za benzin. Nema benzin. I Italijan, ja dođem 30 litara svaki put.
jedan dan dolazimo na zadnjim vratima, papir, izvinite, nemam benzin. Nikad mu više nismo uzeli benzin. Sjećam se dobro što su nastupale muzičke grupe. Omladinci su igrali svašta. Pa čak i Tito se iznenadio kad je video, kaže, Bože, Bože, svašta. I veliki umetnici su tu radili. Čuveni umetnici, zapisao se na tom. Veliki umetnici koji su prikazivali sve šta je, kako je. I onda, zato je Tito mene pitao na kraju, Druže predsjedniče, je li ovo sve vaš, rekao? Sve je naše, samo jedna sekcija iz Inđije nije imala mjesto na ulicu sa desne strane, ona je, ali to je, rekao, amaterska. Inače sve, to je za mene, bar ako vi zbog mene dovedete ovdje Zvezda da igra Partizan, pa umetnici ovi plaćeni, rekao, sve je ovo naše, ni krpa, ni dinar. I predsjednik grada potvrđuje, predsjednik opštine, sve. I sad mene ovi boćari dobacuju, pa ti si komunista bio, rekao, ne radi se o tome. Elizabeta Kraljica došla kod Tita, je li bila komunista? Ali posjeti, to je drugo. I ja nisam nikad išao kod Tita, a Tito je došao kod mene. A drugo je da ti budeš gost, drugo je da si domaći. Ja rekao, nikad nisam išao kod Tita, a Tito je došao kod mene. To je velika razlika. '80. i '81. godina bile su godine buđenja. Muzička scena je gorela na peni novog talasa, na panku koji udario s boka socijalizam u nokdaunu. Jahtaši su nastali 14. maja 81. godine na košu gdje je harao Miša Lezbejka, kako u igri, tako i u organizaciji. Bilo je toplo majsko popodne i neko je rekao, a što mi ne napravimo bend? Svi imaju bend. Ime smo dobili po jednom čamcu, plastičnom, žutom, na vesla, ali kasnije kad smo zaslužili, dobili smo i motor Tomoš 4 od mog ćaleta. Osjećali smo se kao ozbiljni jahtaši i tako smo i zaplovili. Nastanak tog benda je kontraverzan, isto kao i njegov nestanak, kao kod svakog velikog svetskog benda. Tu priču su izbjegli jedino Rolling Stonesi, ali to je neka druga priča. Čaba Ladocki, poznati kao Čaba Sekira, pevač i frontmen jahtaša, i danas priča da su jahtaši nastali u Umagu, u blizini jahting kluba i marine, gledajući jahtaše na dekovima svojih belih jahti. Bili smo predodređeni da budemo takvi jahtaši u belim patikama na suvom deku. Svi smo prihvatili tu njegovu priču
ali niko se ne seća niti da smo bili u Umagu, niti drugih detalja te priče. Prvi članovi benda bili su Dule Šupica, Čaba, Aleksandar Denić Ćira, Radivoj Cvjetković Bata i ja, Sašinka Mašinka, Sale Antonović sa brzim prstima na beloj klavijaturi. Postojali smo tek neki dan više od godinu dana, ali smo nastupali i u Domu omladine, i u Dadovu, i na gitarijadi u Kuli. Naš proboj na veliku scenu trebao je da se desi na Hipodromu, gde smo bili jedna od dve predgrupe, predgrupi Bijelo dugme, Iron Maidena. Ta druga predgrupa, predgrupe, neki Makedonci nisu sišli sa scene posle druge stvari, nego su odsvirali još dve i za nas više nije bilo vremena. Sjebali su nas, ni Maksa Ćatović nije mogao ništa. Neko je pričao posle da ti Makedonci nikad nigde više nisu svirali, a neki opet kažu da su postali poznati pod imenom Lebi Sol. I onda, samo onda, u mesnoj zajednici Sava, pred punom salom, tačno godinu dana kasnije, održali smo poslednji koncert. Ubila nas je vojska, JNA je učinila svoje i nestali smo sa scene gotovo 40 godina. Svirali smo samo još jednom, negde u Sremčici, i kad smo završili, Čaba je rekao, ajmo kući, nije Sremčica za nas. Teško je Novobeograđaninu da se probije. Beograd je veliki grad, on je i selo, ali veliki grad. Selo je zato što oni znaju odakle se ti. Veliki grad je zato što nas ima mnogo na tržištu. I nama je bilo teško, kao autohtoni novobeogradski bend, lako je bilo koji, jer je svirao bas sa Vračarcima i sa Dorčolcima. Lako je bilo pokojnom Zokiju, jer je svirao sa Miškom Plavim i ostali. Lako je bilo Miškom Plavom sa Banovog brda da svira, ali su se svi ložili na taj deo grada, pa i Bora Čorba. Ja se sećam, bio sam u teatru Levo kad je Bora Čorba dolazio iz vojske. To je fama bila, ribe, trepere, šta je, jao, dolazi Bora. I bio najbolji frajer Beograda. Lako je bilo Oliveru Mandiću, čovjek, dečko iz Kosovske, Kondine, Lajkoviće, tako već. A nama kad odemo tamo, odemo na koncert u, Domu omladine, svira Tvrdo srce, Velike uši, Dorčolci, sviraju Petar iz Livuci, svi iz kraja. Nas gledaju, mislim, to je istina. Pa, to što ti kažeš da je najgore... Mi smo kao jahtaši bili razapeti, hoćemo li da budemo novi talas, imali smo prvu stvar čist punk, a vuklo nas je u stvari, harmonije su nas vukle da pravimo balade, nismo ni... Lepo je napisao čovjek, ne znaju šta sviraju. Mi smo iskreno rekli kritičarima da ne znamo, jer mi sami nismo bili načisto šta bismo mi to hteli. Tako je bilo vreme. Uvijek je postojao animozitet Novi Beograd centar grada, postoji dan dana. I mi smo bili outsideri. Utoliko sam ja bio anemičniji kao pevač, jer sam imao utoliko veću tremu. Zašto? Zato što mi nismo pripadali. To je... Mi smo drugi grad, naravno, drugi svet. Don't pause on.
ali ona, samo ona, beše nešto što mi znači nešto vredno, nešto divno. Nema je. Ali ona, samo ona, veše nešto što mi znači nešto divno. Samo ona beše nešto što mi znači nešto vredno, nešto divno. Nema je. Ali ona, samo ona beše nešto što mi znači nešto divno. Više nema je. Šta je moj život? Gde je moj? Varljivi snovi s kojim živim ruku me. Drugi svet. What is my life? Mi kad smo počinjali to, kad smo počinjali celu priču, tad je svako morao da ima bend. Mislim, odnosno, kogod je držao do sebe, mora da ima neki bend. Odnosno, svi su se, danas su se svi studirali neke management i politiku, tad su svi išli na umetnost, bez obzira da li su studirali ili kako god. I Bata i ja smo se dosađivali, išli smo u arhitektonsku školu, bili smo neko specijalno udeljenje u arhitektonskoj školi srednjoj, najgore. I malo, malo smo bežali, veli Lenu Lavić, Pani Valjak, ono, 80. godine. I kao i napravimo grupu, ja kažem, Batu, ja ne znam, ni da sviram ništa, ne znam. Nema veze, ajde. I sad Bata i ja kao pravimo grupu, arhitektonska škola, ono, kao, bok zna kako u Beogradu priča. I ja dođem na bloku sam tada bio, ja ovaj, kažem, Bolet, ja imam ja drugara, da pravim. I sad Bolet kaže, ajde, važi. Aj pravimo grupu, ali sad opet nit sviramo, nit ništa. I sad po kraju, ispostavi se Sale svira klavir i onda mic po mic. Tako da 45. blok mi je onako kupio bio i dan danas kad vam tamo sretim se. A ova cijela priča koja je potignuta sad, ja sam ono kao, da mi neko to pitao pre 6 meseci, ja bih rekao daj bre, gde mi je se nađemo, nema šanse da sviramo to već. Pa prvo ti kažem, prestao sam ono, u 2-3 navrata sam prestao da sviram, ali ono, svirao sam se dosta ljudi tamo. Kondicije. Nama imperativ, mi imam neki 7-8 pesama. Da napravimo 10 još, u stvari ukupno 10, i da to zaista negde ozbiljno snimimo, da se to ljudski otvira, otpeva, odlupa. Sad ima tek... Ja ne lupam, ja sviram, ali nema veze. Možda otvira taj buben gore. Oprostit ćemo ovaj put. Znači,
na pilot verziju. Ne mora sutra, ali ćemo snimiti. Pa ne mora sutra, ne mora isto sutra. Tad je blok. Evo sada naših mladih gostiju, predstavnika jedne mlade, neafirmisane grupe, to je grupa Jahtaši, a tu su Dušan Šupica, Boško Šaranović i Aleksandar Saša Antonović. Duško, Boško, Saša, dobro nam došli. Pa evo malo da našim slušalcima približimo na neki način i vašu grupu i tu muziku koju vi svirate. Recite nam šta svirate. Hajde, Duško. Dobar dan. Pa sviramo pretežno funky muziku, funky mešavinu, funky new wave-a. Ugledali smo se, mislim, mahom na naše domaće grupe koje slušamo i na strane grupe, recimo, ne znam, da pomenemo od naših Azor, na primjer, koje dosta cenimo, zatim od strane grupa slušamo dosta Clash, Talking Heads i tako, mislim. To je mahom muzika koja je zastupljena našim pesmama. Malo pre Maksa Ćatović reče da ćete vi svirati u nedelju posle podne, pa poznato je da se takve manifestacije organizuju, najpoznatije je Woodstock, čini mi se, tako? Da, da. I razne druge po svetu, a evo i Beograd je imao nešto slično, jednom na stadionu JNA, jednom kod Hajdučke četvrti. 79. Tako. Ja nisam bio od početka, ja sam živo isto u bloku, ali sam živo Jure Gagarina, ali sam poznavao u to vreme i Ćiru i Boška. I već sam svirao sam po nekim tako garanžnim bendovima, jer tad je, kao što je rekao Ćira, bilo tako vreme da su svi težili da naprave neki bend ako već sviraju. I onda me Boško, ja mislim, pozvao. I našli smo se i svirali smo u mesnoj zajednici. Tu smo vežbali zajedno. I ja sam bio tada u to vreme inicijator slučajno da se napravi taj, kada je bio koncert Aramejdena 81. godine na Hipodromu, preko ne znam koje veze, znam da je nešto bila preko Maksa Ćatovića. Mi smo se toliko bili spremali za to kao da idemo na Woodstock. Međutim, nismo svirali, jer jedna grupa je produžila i istekao je taj tajming. Znači, slobno, sjebaši nas Makedonci. Znači, nastali smo, ja samo se sjećam Koša, sjećam se Ćire, Čabe i pojavio se Bata. Meći je dobro. I dalje se ničeg ne sjeća. A posle toga, znam priču, pošto mi Čaba ispriča, kad smo bili u Umagu jedan puta. A da, tako. Ja nikad nisam bio u Umagu, ali Čaba je to ispričao. Znači, bili smo u Umagu i... Čekaj, ovde neko laži. Čekaj, to nisam mišao kad se išlo nešto. Mišao. Ja sam to... A da, to... Romantično. Bilo je ovo. Znači, bili smo kod Jugoslava Ćosića. Nismo bili kod Jugoslava. Ne, kod njega ste kod njega. Viš da ne znaš ni... 202. Na 202 si bio i pitao te čovek... A Jugoslava da nije dobra ideja. Pitao te čovek kako su nastali Jahtaši. I onda sam ja saznao da sam bio... I da smo bili što je u Umagu. Škoda sam bio, glumio sam Mosijem u toj epizodi. Mosij 2. Uglavnom, ja sam svirao u raznim svjetskim bendovima, Deep Purple, Thin Lizzy. Ali na Gajbi. Ali to se malo... I uvek se probodi sa vlažnom posteljinom. Ne, pa mislim, nastali smo tako na Košu. Imali smo jedan čamac, stvarno, jedan jedini u kraju. I kako smo došli do Jahtaša, možda zbog tog čamca. Pa zbog tog čamca. Plastični čamac. Žuti. Žuti jeste. To nam je bilo sve. To je bilo sve. Kupili smo se od aprila meseca. Jeste. Nismo imali čak ni motor, veslali smo, pa posle mačale kupio motor. Kad smo zaslužili. Naš uspeh je u stvari neuspeh, zato što mi nismo ništa uspeli da ostvarimo. Snimak nije otišao tamo gde treba, ni nalazimo početi, tako dalje. Da se to desilo, razumeš, možda bi promenilo bi se. Mi bi nastavili da sviramo. Tome ti i ja pričam. Ja sam nastavio sviram. Ti nisi mogao da napraviš ništa, jesi bio potpuni outsider. Pa, bio si outsider i kad je taj snimak zarobljen, ti si i dalje outsider. Vidio što je on bio dobar i tako dalje. Ali su nam, znaš, okolice takve bilo... Dali smo sve. Naravno što Šaran, pošto on izlazi ispred svega, jebote. Razumeš? Tebi bi gađali najviše, čoveč. Bilo je 200 kila povrća i voća na bini. I ja kad sam vidio to, ja se sećam toga, ja samo se toga sećam. Kažem, dobro je, jebote što nismo... Ja se ne sećam ni, ja se ne sećam ni kad se fotografiše, ništa se ne sećam. Zapenjala je bina. Ja se ništa ne sećam takođe niče. Kamera, klavijatura, ja nosim elku. Makedonci, pa njemu se... To se sećam kad smo išli da se popremo na bini. Bilo je gore, bre, paradajza. I to se sećam. I to se sećam. A ti Makedonci, da mi ne kažemo sad da su oni svirali pre nas duže, niko ne bi ni znao da su ikad i svirali. Da, da, da. Pa to je vratno je prvi i zadnji put da sviru Beograd. A inače ta makedonska grupa se zove Lebi Sol. Sad nema ja dođe, sale. Što prije? Što prije? Može sad.
sada ovu tišinu, nema mi to nađe. Prekrije šuštanje vaše haljine koja pada. Ovo mi nisku pičku vaše. Želim, o, tako želim, da u mraku blesne vaša koža. Idemo još jednom pa refren. Želim, o, tako želim, da u mraku njesim. Ja sam Milan Otašević, Mikan. U blok 45, u ulicu Nehruvu, došao sam 74. leto, a otišao 99. Po meni neke četiri generacije su bile prisutne. Ona najstarija sa Picijem, Žizom, Čikijem, Belim, pa nasledno sa Čabom, Sašikom Klinđom, Grujom, Cokom, Osijem. Posle toga Toletom, Krletom, Enem i najmlađima Čićijem, Milošem, Peđom, Vumenim i još neki. Svi zajedno idemo u akciju u nabavku lubenica. To ceni, to je normalno i... Čovek spava u svoje prikolici, oni mu vade ovakvu lubenicu. Mrklima. Jedno. Zeka je bio najspretniji od nas sportista. On je ulazio u prikolicu. A ja sam jednom prilikom primetio kako mučenik koji leži seljak s tim lubenicama žmirka na jedno oko i čeka kada ćemo da odemo. Naravno, nema šanse da spava. E, u jednom trenutku kad je bio taj mrkli mrak, neko je tog takvog čoveka uhvatio za glavu i krenuo ga bukvalno. Zeka, Zeka. E sad, on se razbudio, mi smo krenuli svi normalno da bežimo, a Zeka, pošto je bio, spadalo kako je bio, on je čučnuo ispod velike one zadnje gume traktorske, dok je on nas jurio, on mu je ispraznio. Bio je na pijaci čovek kom niko ni mogao da uzme lubenicu po narodnoj ceni. I mi smo išli svako veče i on se probodi i nikako nismo mogli. Nije hteo da donira. Jedno veče, ali mi smo ga čekali. Jedno veče, fiziološke potrebe, on je otišao, spustio pantalone. Cela ekipa ta je krenula da isprazni. On je sa pantalonama rekao, uzmite bar po jednu, ne po jednu. On je molio nas, okej, sa pantalonama, ne. Koliko smo mogli da nosimo? Ali svako, mogu još jednu epizodu. Samo da završim to. Tog dana smo se vratili sa toliko lubenica. Da više nismo... Basket. Njegova kada, puna vode, puna lubenica, nema mesta. Te lubenice smo ili razbijemo, samo srce pojedemo i ovo ostalo... Ali to u soliterima na onom terenu. Ustrtali linije na terenu. Koje su soliterima? Ovo je ovde. I sad ovaj basketarski teren smo... Ja se sećam, dobro pamtim, ja sam prvi razbio lubenicu. Ovo je poljurio da me bije. I onda je ukapirao da je u stvari to dobro pora i počeo da se smeje. I onda smo sve lubenice lupali. Pokupili... Za naš koš. Ustrli se sebi u živo. Ja sam Gordan Jovičić, ovdje sam u bloku 73. godine od samog useljavanja. Inače, nadimak mi je Maki i dobio sam ga upravo ovdje, od mog školskog druga Rap, koji se pre toga predstavio. I ponosan sam na taj nadimak, svima znaju kao Maki. O, Maki što je Sloveni. Inače, živio sam od 73. do 81. kada sam se ocelio, ali uvijek sam želeo da se vratim i vratio sam se ponovo, eto, 2014. u blok. Sad nas na ovaj režim. Igrao sam sve moguće ekipe za Nehru, a igrao sam i postao ovaj veliki futbol, tako da sve je vezano za ovaj blok, sportsko životne priče. Došao je novi šmeker, šef i uvojnom kaociju. Mi koji smo tu sedeli u todenom hladu, igrali macu i stalno bili tu kako kaocija. Pili Coca-Cola, nismo pili pivo. Tako je. Kad je bilo Coca-Cola, kad je pio pivo? Kad je čele nije, upio onda je drugo. Da. I ovaj, i... Mi pokrademo, tad se mleko ostavlja u ulicu ispred. Pozajmimo. Iscrtamo linije. Zaboravimo da vratimo. Mlekom iscrtamo linije i igrali smo basket. Sutra isto. Naravno, došla je policija tada. Sljedeći put isto nam je tražio kauciju. Onda smo noću, pokojni Žak i ja, ne znam ko je bio sa nama, skinuli staklo, ušli u prodavnicu, nismo hteli da krademo ništa, nego uzeli bohor roze boje za omekšivač za veš. Mi smo celu samiško farbali roze. Čekaj, si sigurno da zastarevamo? Da. Ali, i stakle iznutra, vratili staklo i otišli. I ja sutra, op,
jedan penzioner kaže, krv će da piju koji je ovo uradio, četiri kola policije, roze radnja od ovde, nikom nije jasno kako je radnja roze. Kao ciješen. Ja dolazim na kasu, Coca-Cola, ne treba kalcije. Moje pravo ime je Bucky Flowers, a zvalio su me Ćela ovde. Što može se primeti, kad su svi puštali kose dugačke, ja sam se šišao na Ćelu. Tu sam od 73. godine, svi smo se bavili tu sportu, ima nekim i tako to. I znači, sad kad smo neke stanove menjali, pa mi se deo porodice uselio na autokomandu, tamo sam izdržao neka 3 meseca dok nisam pobjegao ovde za blok pola. To tako. Prosto nam je ovaj prostor bilo u stvari jedino mesto da mi možemo da se družimo. To jeste jedan od fenomena geta. Zato ja doživljam ovo kao geto. Zato što ti ne možeš nekog repera da izvučiš iz geta, da ga staviš na Manhattan, nema šanse. On će se vratiti u geto. Ovo jeste geto. Socijalistički geto, ali nema razlike suštinske između naše geta ovde, geto Americi, geto Južnoj Africi, šta ti ja znam. Ovo jeste geto. Ja sam, dakle, gledao kako geto nestaje. Ovaj geto ne postoji više. On je, da kažem, rezultat svog vremena. On ima svoj početak, svoje trajanje i on ima svoj kraj. Ovo je sada, malo pre je Peđa rekao, kao turističko mesto gde ljudi namenski kupuju stanove jer imaju mir. Mi smo svedoci kako je se rađao, žive, a kako je i umro jedan geto. Ovaj geto više ga nema. Da. Imali smo jednu grupu trču zbog ovih čići i ovih klinaca i trčimo on i ja, pobedemo na trčava protivnička grupa na njega. On je strašno miroljubiv, nenormalno jak je bio. I dečko ga udara nekim drvetom, ovaj blokira, uzima drvo ovako i kaže, aj beži budalo. I mali kreće, beži, ja ga gledam, pitan ga, jesi normalno, trčim za malim. To sam pričao, taj deo. Mali pada, ja da ga udarim ovako, sekirom sam imao. Da ga udarim sekirom, Steva koji nije Jovanović, mnogo mi je žao što nije tu i on je bitan u toj grupi. Steva ga udara daskom po leđima, ja udaram u dasku i lovim dasku. Drugim rečima, Steva je njemu spasao život, a mene velike robije, a ovaj čovjek jednostavno nije nikad imao agresiju. On je blokirao, verovatno ga je bolelo. Uzeo mu drvo i rekao, aj beži budalo. Ja sam Aleksandar Simić, u pučanstvu poznati kao Mosi. Živeo sam u bloku od 72. do 87. Aktivni fudbaler svih fudbalskih klubova od FK Peting do FK Nehru. Samo Nehru 1, nisam nikada igrao za Nehru 2. Bio sam Baster Kitonovsko dežurno spadalo bloka i takav sam ostao i danas. Basket na košu, i to na zapadnoj strani terena, bio je ozbiljan magnet ili centrifuga za svakog ko je prošao krajem. I danas čujem udarac lopte, mikase ili neke druge u beli beton 24 sata dnevno. Pojavio se debeli... Marijan sa pleh muzikom, nijotkuda. Ta pleh muzika i sve to... Ja sam pogledao i rekao sam, ovo ne sluti na dobro. I stvarno je vrlo brzo postao haos. Ja nisam iz Nehrua, jesam iz 45. ali iz suparničkog kraja, suparničko govorim u sportu, ženama, o provodu i tako dalje, ali volim ovaj kraj minimum isto koliko i ono, ovaj deo Nehrua. Ovde su bile, kako da kažem, dobre žurke, dobre ribe, dobro se igrao basket, dobro se igrao čak i fudbal,
ali čitava ta ekipa, sklop ljudi iz nekoliko generacija je dao neki poseban šmek baš ovom delu 45. bloka i taj deo se zvao Kraj i mi smo ga svi zvali Kraj. E, kad si hteo nešto da uradiš, kad si hteo da se pokažeš, kad si hteo da te priznaju, morao si da dođeš ovde i morao si sa makar delom ekipe ovim grobarskim da budeš dobar da bi bio prihvaćen, što bi se reklo, u društvu i u rukovodstvu i sve ostalo. I onda sam ja, nisam ja sa to sad znalački, sad ću ja to uraditi, nego meni je kliknulo, rekao, daj malo da razbijemo tu neku, da dovedemo pleh muziku malo i da kao to malo da ljude preusmerimo negde u neku pozitivu. Iako je sve i dalje bilo koliko toliko pozitivno. I onda sam ih nakupio, te cigane, na dve, tri strane, kažem, za mnom, na biciklu i dođem ovde i onda počeje delirium tremens, što je u stvari bio cilj. Da li je to u moju čast ili u čast svih nas kao ekipe, društva, čega god hoćete? To je bilo nešto što je oslikavalo duh vremena i ovog kraja kao tako. Zaštitno lice ovog koša je definitivno Šomi. Ovde je prošlo ozbiljnih igrača, ali zaštitno lice koša je, kad kažeš koš u bloku, prva asocijacija je Šomi. Ja sam Ivan Mihaljinac Ića i onda krajem jednog leta, posle malo više vremena provedenog na Hrvatskom primorju i u Zagrebu, sam se pojavio ja i kad me on pitao za koga navijam, odnosno za koji klub ću da igram, ja sam došao i rekao za Dinamo. I onda mi on rekao, idi sine tamo, ti si retardiran, nećeš igrati. Ja sam ovde predstavnik mlađe generacije, u svojstvu navijača FK Petinga i FK Nehrua, za što smo mi bili angažovani, i u svojstvu simpatizera grupe Jahtaši. Nešto kasnije i mi mlađi smo razvili neku našu priču koja je ovde u bloku, u kraju, u Savskom getu poznata i kao podela na zlatnu i srebrnu generaciju. Ali Savski geto ili Nehru je bilo nešto sasvim drugo. Te smo mi imali tu moć i neki magnetizam da privučemo ljude iz drugih delova bloka i oni su nekako uglavnom birani po tome da imaju najluđu glavu i da mogu da pariraju ovde nama koji smo imali 50-60 ludih glava na gomili već. Mali fudbal u bloku 45 počeo da se igra ozbiljno te 1973. godine. Završene su olimpijske igre u Minhenu, a naredne godine bilo je svetsko prvenstvo u fudbalu na istom mestu. Nov blok značio je novi život, stanari su se polako useljavali u nove moderne stanove, a izgrađeni sportski tereni počeli su da nose svoje junake. Novi Beograd dobio je svoj krvotok. Šetalište i centar mesne zajednice, kao i pevac, maskota, skulptura pored brda, podelili su blok na četiri kvarta. Solitere u Jurija Gagarina, na istočni i zapadni deo, deo sa niskim brojevima i deo sa visokim brojevima, a isto tako i deo bliže Savi, deo sa četvorospratnicama, na kvart Nehru i kvart doktora Ivana Ribara.
zgrade su bile u ćiriličnom obliku slova P i Nehru je imao parne brojeve, a Ribar neparne. Neko je to pametno smislio. Nehru je bio brz, eksplozivan kraj, igrao se fudbal oštro i preko nedelje, ali i na turnirima koji su obično bili vikendom. Nekoliko generacija, stotine ljudi pratilo je svaki pokret kao da je gradski mega derbi u pitanju, a ne terenčić kod Samiške u Nehrovoj ulici. Na tom igralištu iste 73. godine odigrana je i prva liga malog fudbala. Nove nade tresle su mreže i spremale se za daleke snove velikog terena. Ta živa publika iz kraja imala je i svoje idole. Pera Hačison Kosanović, Nikola Žigić, Zoki Jovanović, Džaja, Raca, Joca Veličković, Pera Živac, Dule Grilihes i drugi. Oni su igrali za Ivo Lola Ribar i Koza Nostru, prve poznate ekipe malog fudbala iz Nehrove ulice. Za Nehru su još nastupali i Zoki Milosavljević, Coka Simić, Lole, Nensi, Charlie, a svakako najveća zvezda je bio Zoran Zekić, koji se profesionalno bavio fudbalom u OFK Beogradu, bio zauvek najbrži čovek Nehrua i čovek koji je dao gol Hajduku u Splitu. Kada su junaci ove priče stasali za glatki beton Nehrua, došlo je do tihe smene generacija. Mlađi i stariji počeli su zajedno da nastupaju prvo na blokovskim turnirima, a onda i na velikim jugoslovenskim turnirima gde je bilo po nekoliko stotina ekipa. Nastao je klub malog fudbala Nehru, a onda je neko pametno smislio da nastupaju dve ekipe, Nehru 1 i Nehru 2. U jednom trenutku kreativne eksplozije, golman Boško Šaranović, čuven kao Čaba, nadenuo je fudbalskom klubu novo ime, Peting. Dobro je zvučalo, ali malo ko je znao pravo značenje. I sve je bilo dobro dok se neko iz gradskog komiteta na tašmajdanskom turniru nije dosetio i proterao FK Peting nazad u blokove da promene ime. Tako je počela blokovska bitka i na ovom frontu i Nehru je shvatio da drugačije gleda na svet. 90. godina tenis je postao sport elegancije i neko od nas ogradio je teren žicom, istrtao nove bele linije, obukao beli šorc i bacio poslednju lopatu na loptu Savskog geta. Fudbal je bio mrtav. Jedan od najvećih rivala Nehru u fudbalu bio je klub 205. U zgradi Jurija Gagarina 205 u centralnom delu bloka, u blizini terenčeta, živeli su sjajni momci i igrači predvođeni Mikijem Nikolićem, Blekijem, kadetskim reprezentativcem Fudbalskog saveza Srbije. Tu su bili i golman Cum, Rajko Milićević, Raša Cicović, Joca Kobac, Obrad Petrović, Kigen Subotić i drugi. Isto tako, omiljeni rival bila je ekipa Poljo Merkur, predvođena Picijem, Čikijem, Žizom, Belim, Žikom Žabom, Sirelom Komšić i drugima. Bila je to prva ekipa malog fudbala na teritoriji SFRJ, sponzorisana od preduzeća koje je zakupljivalo prostor u čuvenoj Samiški u kraju. Dati gol na ovom terenu donosilo je slavu koja je prevazilazila blokovske granice. Bio je to Poljo Merkur na grudima. Ne, to je njegovo bilo, to su bile one pripreme, znaš, on je uvek bio ono, znaš, motivacioni. Pošto je najstariji bio, znaš, ona druga stvar, najiskusniji, a i golman, jebiga, šta će drugo. A i takav mu karakter. Šta će drugo jebati, znaš, onda je došao, ja ne znam da je stvarno, ja mislim da je to bilo na Karaburmi, i onda je došao u slačionicu i rekao, momci, ovako da vam kažem jednu stvar. Znači, Italijani su osvojili svetsko prvenstvo zato što su svi pred finalnu utakmicu karali amandoli. Ukinuli karante. Karali amandoli. Prema tome, pošto sam ja Simeć karao, nema šanse da primim gol. Znači u 15. sekundi. Ovako nije mogo se sagne. Onda smo se smijali, ona je bila. To je bila neka. Ja se zovem Karlo Boras. Rođen sam 71. godine i u blok sam došao sa nepune dve godine i od tada sam do danas u bloku. Imao sam tu čast da navijam za fudbalski klub Peting i da sedim na klupici dok fudbalski klub Nehru igra.
i ponekad smo imali tu mogućnost da igramo na ovom terenu basket, dok ne dođu stari pa nam nešutno lopte i oteraju nas odatle. A naravno svi smo slušali Jahtaše i gledali njih kao neke naše male zvezde, misleći da će oni jednog dana da sviraju zajedno sa Beatlesima. Pa evo baš ovaj teren tu koji ste imali prilike da vidite, dobro, to je sad drugačije malo ograđenje žicom. Tad su i stariji ljudi dolazili, to je bila jedna lepa, fina, konstruktivna atmosfera, sportska. Ljudi od 40-50 godina bi stajali sa strane, dobacivali i tako. E, onda smo mi već posle jednog godinu, dve dana stasali da i mi budemo delovi tih turnira i non stop se to pravilo. Ja sam Sveta Grujičić, zovu me Gruja ovde u kraju, odnosno svuda praktično. Došao sam 72. godine ovde u blok. Imam samo lepe uspomene iz tih dana. Da je ovde ima neka radijacija je bila 100%, nešto se desilo. Sad da je bilo bombardovanje, rekao bi da je to zbog bombardovanja, ali bilo je ranije mnogo, ne znam šta se desilo. Imaju neki smisak za humor, šale, čaba. Bilo mi je teško u nekim momentima, ali sam preživio. Pa jesam, ja sam u stvari, u principu sam ja bio odličan fudbaler. Oni to nisu smatrali tako, da. Saletov otac koji je čovjek bio fudbaler, on je govorio da sam ja najbolji centar half ovde. Mislim, ja još uvijek držim do toga. Pa znate šta, oni su bili simpatični, videli ste i, sad, i dan danas su simpatični momci. Evo ovaj, na primer, Sima, on je sa mnom išao u 9. gimnaziju. Išli smo, vraćali se kući autobusom. S ovim ostalim momcima njih bi sretali na tim žrebovima za te lige i tako dalje. I to je bila jedna pozitivna, konstruktivna atmosfera, za razliku od danas kada uđete negde, već je neki problem. Ja sam Jugoslav Nikolić iz Doktora Jena Ribara. Nehru on je imao neki svoj kolektivni duh i imali su to drugarstvo i na kome sam zavideo ovde. Mnogo su se više družili nego Doktora Jena Ribara. Pa ja sam pre svega došao ovde na basket. A onda kad si na basketu pa izgubiš, mora sediš malo jednu, dve, tri runde dok se ne odigraju. Znači onda kreneš da se družiš sa ljudima. I onda postanete prijatelji tu. I onda ti je lepo i na basketu i posle basketa. Tako da je to bilo, ono, 2-1. Ti si obrnuo trolejbus 9. marta. Nisam ja obrnuo. Jesi obrnuo si ga, ja te vidio svojim očima, bio sam pored tebe. Inicirao si da ga ljuljamo i da ga oborimo. Jeste. To je zastarelo, slobodno pričaj. Pa ne, ali ne sećam se više svih detalja. Ne sećam se, naravno. Sećam se da su panduri krenuli... Na nas i ti si rekao, ajde oborimo trolu. Da nas razbijaju. Kad je Vuk povikao, ono, juriš, svi smo se za 180 stepeni okrenuli. Sve smo okrenuli. I trolebo se... Jeste, ali ti si rekao, ajmo da oborimo trolu i ljuljao si i tad si bildovo. Da. I oborili smo trolu. Pa dobro, kad je bio jak. Daj bre, beži. Šta ide sa mnom? Beži bre, što nije? Pa beži bre, kurac. Pomaže Bog, zovem se Predrag Galović, Gale Galonja. Došao sam sa nekih 10 godina, 72. godine ovde u kraju, u Nehruvu, iz Dorćola. Završio sam mašni fakultet. Jedno vreme sam bio telohranitelj. Život mi povukao nekih 10 godina van kraja, da kažem, 80. godina nisam baš bio ovde. Malo sam putovao vamo namo, tako da sam vidio te neke druge stvari, malo po Evropi, malo po svetu. I sve ono što me recimo privlačilo ovde, to je ta želja da kad izađem napolje, da vidim ljude. Znači, kao sad recimo, eto, ja sad pričam nešto u kameru, a gledam na košu kako se oni sjajno zezaju tamo. I sve ovo lepo, ali ja bih da sam tamo. E, to je ta suština kraja, znači kad čovjek poželi da vidi ljude, bez obzira kakva je prilika i nekad je bilo ovako, nekad onako. I ima tu utakmica koju smo odigrali s njima 2-2. Ja sam samo proletao pogledom i video da su dva puta vodili, a eto, mi smo uspeli taj jedan bod da izvučemo. Ovaj teren ovde je bukvalno kohezija između prednjeg dela bloka i ovog dela, prednjeg dela Nehruve i ovog dela Nehruve, jer onaj deo tamo je malo više naginjao kao desni deo. Tvoj, gluposti. Ovi deo ovde je bio jedan klupica deo, komšinski deo. Da, ovde je bio normalan deo. Tako je. Interakcija je bila tu na klupici i sve se tu događalo. Ovo je moj brat Tole. Tole, čaj primao.
Ja sam Toma Krković sa nadincima Toda i Tole. Odrastao sam u ovom kraju, deo sam ovog kraja i ovaj kraj je deo mene. Ovde sam proveo detinjstvo, mladost, najlepše trenutke. Ovaj kraj je uticao na moje odrastanje. Mislim da sam i ja uticao na formiranje ovog kraja i ljudi u njemu. Pa ono po čemu pamtim najviše ovaj kraj, to je neko druženje, vreme koje smo provodili kroz sport, basket, fudbal, Sava, reka, pecanje, smeh, igranje karata, neki sitni nestašluci, malo i neki krupniji nestašluci nekih od nas. To je nešto što je obeležilo detinjstvo i mladost. A ovo iza druge rešetke, ono drveće, to je Todin lad. Da, da. Tu smo proveli... To se sad zove Todin lad. Da, da, to će ostati zavod da se zove Todin lad, jer smo tu proveli neke predivne trenutke uz Coca-Colu, pivo, igranje mace, karata, za frkanciju, to je to. Ali opet smo mi imali nešto, ne znam, nešto naše, što nas je činilo specifično. Ne znam sad šta bih rekao. Uglavnom su to nekako više primećivali ljudi iz drugih krajeva. Nekako mi toga nismo ni bili svesni. Jednostavno smo živeli na takav način koji je, eto, mnogima bio specifičan. Novi život, čudom fazom.